Джесс и Грейс играют заедно в песковнику. То е баш сладко. О, изгледа да е Грейс нещо пронашла у песку. Шта е тамо? То е Барби. Очигледно е неко заборави овде. Джес, потражи ти. Може да е неко заборави и другу лутку. Да, ту е и друга. У лошем е станю, али се може поправити. Запамтите како е изгледала. А на крају ћемо вам показати резултат трансформације. Започињемо нови изазов на каналу Multido. Барби, ово је моја соба и твој нови дом. Надам се да ће ти се свидати овде. Потпуно сам поновила твој розе дизајн собе из цртача. Ју, какав је то мирис? Барби, јел се то ти тако осећаш? Треба те хитно опрати. Не брини, сад ћу те средити. Лези на сто, овако. Сад ћу ставити рукавице и побринути се за твоју косу. Не брини, биће брзо. Да, твој бивши власник уопште није брино о теби. Жвака у коси, одвратно. А сад ми треба златна паста. Са њом ћу опрати твоје лице. А сад ћу узети електричну четкицу. Пар покрета и то је то. Јао, тако си сладка. Јој, прљаве рукавице морам скинути. Да не бих оштетила своје нежне руке. Сад ћу те обрисати и поново си постала лепотица. Недавно ми је тата купио каду за лутке. Сад ћу те окупати. Треба напунити каду водом. И убацити бомбу за купање. Вау, вода је постала розе. Барби, кад је спремна? Лези и опусти се. Јао да, морам ти још ставити маску за лице. Тако је. Одлично, и себи ћу исто ставити. Ти и ја смо праве другарице. Можемо одморити. Ето, стигли смо код мене кући. Овде ћу направити лепотицу од тебе. Како ти се чини, моја соба? Па да, овде није као код тебе кући. Нема розе зидова и намеште, али није ни то лоше. За почетак треба скинути сву покварену и прљаву одећу. Извини, али не могу је поправити. Јао, како се осећаш? Хајде да те окупам. О, ево лавора са водом. Управо је кишна сезона и пало је довољно киша са крова да би се окупала. Одмори се на столици, а ја ћу ти направити прави джакузи. Јао, колико пене, погледај. Кул! Сад ћу те окупати, Барби. Дођи овамо, не брини. Очистит ћу сву прљавштину. И твоје лепо лице, наравно. Имам специјалну четку. Тако је. Потрљаћу ти ноге, руке. Тако је. И, наравно, лице. Јао, о, где ти је лице? Извини, Барби. Нисам хтела. Барби, имам лошу вест. Обрисала сам ти лице, али има и добра вест. Вратит ћу ти твоје лепо лице. Сад ћу исећи из часописа одговарајуће лице за тебе. О, ове очи ће ти сигурно одговарати. Мислим да си има листе. Залепит ћу их лепком. Тако је. Ха, готово. Јао, одвојно су изгледали боље. Покушат ћу поново. Да, тако је боље. Баци коцку, Барби. Барби, треба ти освежити шминку. Сад ћу ти направити најбољи мејкап. Имам цео кофер са шминком, погледај. Ту су и боје, и оловке, и фломастери. Сад ћу те дотерати. Шта прво узети? Узет ћу фломастер. Зелени ће баш лепо ићи уз твоје очи. Нацртат ћу зелене сенке и розе усне. Јао, како страшно! Не свиђа ми се!
Треба мій помочь. Хітно. Шта біло, господжице Грейс? Давіді? О, какав ужас. Шта се десилося, Барбі? Дали є болесна? Сад ще обрисати то все? Поново ще нашмінкати? Знам, шта радим, я сам професіоналець. Погледай, єл ти се свіджа? Да, много. Још мало? Завершила сам. Ево ваше плате, Майли. Надам се да је ток довољно. Хвала на помоћи. Барби, тако си лепа. Желим да изгледам као ти. Ух, треба нешто урадити са косом. Сад ћу покушати да те очешљам. Јоу, нешто неће. Извини, вероватно те боли. Бацит ћу чешалј. И само ћу ти обријати косу. Барби, стварно ти кажем, коса ти очајна. Направит ћу ти много болју фризуру, видет ћеш. Сад чекај још мало. Готово. Отарасили смо се ужасне косе. Сад ћу пинцетом извући све остало. Одлично. Смести се лепо. Сад ћу ти вратити лепу фризуру. Ставит ћу ти розе косу. Мислим да ће изгледати супер са твојим плавим очима. О, да, то изгледа прелепо. Знам, треба ти направити неку фризуру от твоје нове косе. Исплешћу ти плетенице. Имам специјални апарат за то. Готово. Изгледаш много добро. Јао, Барби, твоја коса изгледа ужасно. Већ трећи пут покушавам да те очешљам. Ето, и овај чешљ се сломио. Решено, користит ћу махазе. Сад ћу ти мало скратити косу, али не брини, тачно знам шта радим. Ето, све је спремно. Још мало овде. Да, супер. А сад ћу ти вратити лепу фризуру. Тате има стару мајцу. Ту су конце које могу искористити уместо твоје косе. Само треба исећи неопходну количину. Готово. Коса је ту. И лепак сам нашла. Остаје само све да залепим. То је то. Барби, много ти лепо стоји. А, знаш шта? Имам идеју. Хајде да направимо од твоје косе неку модерну фризуру. Користит ћу Skittles бомбоне. Ставит ћу их у танјир и сипати мало воде. А сад ће бити магија, види. Баш је лепо, зар не? Стављам у то твоју косу и чекам. Док чекам, могу појести мало бомбона. Вау, већ видим ефекат. Прелепо. Много ми се свиђа. Барби, треба те обући. Имам одговарајућу одећу за тебе у својој гардероби за лутке. Да ли ти се свиђа? Одлично. Можемо почети да пробамо одећу. Не, мислим да то ни за тебе. Следеће. Ни то ни нешто. Хајде даље. Ју, ужасно. О, а ово је већ много боље. А види, изгледамо као сестре. И ти и ја смо у златном, кул. О не, а где су твоје ципеле? Овај проблем треба хитно решити. Тачно, имам одговарајуће ципеле за тебе. Ево их, да. Сад ћу их ставити на твоје лепе ногице. Јао, погледај како се лепо слажу са халином. Да ли ти се свиђа? Треба ти нова одећа, Барби. Свим својом луткама правим одећу од старих чарапа. Имаш среће, јер на мени су управо старе розе чарапе. Сад ћу ти направити неку модерну халину. Флаша ће бити одличан корзет за халину.
Navlačim halinu na flašu i... Vežem je trakom. Gotovo! Jau, kako si lepa! Mnogo mi se sviđa! A sad ću napraviti kuću za tebe, Barbie. Pošto ti se ne sviđa moja kuća, imat ćeš svoju. Prvo ću napraviti od kartona zidove. Zatim sastaviti i obojiti. Trebalo bi da ispadne dobro. Nadam se da će ti se dopasti. Jako se trudim. Super! Zidovi su mi spremni. Treba ih samo zalepiti. Stavit ću lepak ovde. Zalepit ću sa ove strane. Onda sa ove. Sad stavljam sve ovde. I naravno treba krov. I dodat ću neki ukrasi. A gde je poslednji? Jo, evo ga. Gotovo. A sad ću napraviti nameštaj. Imala sam negde stare sunđere. Od njih ću napraviti kauč. Gotovo. Možeš odmarati na njemu. Stavit ću još mekani zeleni travnjak. I malo zelenilo oko kuće. Gotovo. A vidi svoju novu kuću. Jel ti se sviđa? Jako sam se trudila. Super, hvala! Barbie, imam iznenađenje za tebe. Kupila sam ti novu kuću. Tamo te već čeka tvoje novo društvo. Tu je čak i bazen sa toboganom. Možeš praviti žurke ovde. A vidim da si oduševljena. Dobro, jako sam brinula. Volim da šetam sa tobom. Oho! Grace ima tako veliku kućicu za lutke. Hajmo kod nje u posetu. Barbie, imamo goste. To je Jess sa svojom Barbie. Šta kažeš? Šta? Da ih pozovem? Pa dobro. A Jess, možete doći na našu žurku. Stvarno, pozvani smo. Dolazimo. Devojke, tako je lepo što su vas lutke sprijateljili. Sad se igrate zajedno. Vaše lutke Barbie izgledaju sjajno. Pazite, sad ću skočiti. Kakav užas! Društvo, ali mi smo na zabavi sa bazenom. Ne možete biti suvi. Jel vam se dopao naš izazov? Onda ga lajkujte i zapratite naš kanal. Kod nas je uvek zabavno. Vidimo se uskoro. Ćao, čao!